Spremamo se zajedno. Ovo je moj neki make-up za ono poznam 10 minuta gotov. Prvo, i bez čega ne izlazim iz kuće, jeste SPF, ali sam ga već stavila i onda nanosimo primer. E, ne znam šta bi vam pričala iskreno, tako da ćemo ići s teme na temu. Nekako ovako već kad je leto, ni ne šminka mi se. Uglavnom samo sakrijem podočnike, pošto, mislim, na kameri se sad ovdje ne vidi, ali baš imam ogromne podočnike, mada dobro, realno ni ne spam nešto puno, tako da, baš čudno što ih imam. I korektor ja tu tako nanesem još svuda. I njega mi je najlakše ovako prstima da utapkam. Ja ne znam zašto, ali ja samo da imam ovako isfenirano ravnu kosu i ja se osjećam puno bolje, mislim da mi je život tada mnogo lepši. Znači, samo mi dajte lepu kosu i to je sve. Puder ne stavljam, nego nanosim ovaj korektor, mada ga bukvalno ga stavljam kao puder. Ne puno, ali eto tako, samo malo da mi prekrije neke nedostatke. Sada vreme za konture, mislim, kao što vidite, ja sam ovo potrošila i sad nekako mi je najlakše da ovo još da je malo ostalo da potrošim i to. Aktivirala sam se maksimalno na YouTube-u i video vas očekuju svakog četvrtka i nedelje u 20 časova. Možda se čak još više aktiviram, pa to postane na 3 videa. Nikad se ne zna. Ne znam da li se sjećate mog perioda kad sam stavljala baš dosta šminke. I to onako nekako izgledalo baš očajno, mislim sada realno i dalje volim ponekad tako da se našminkam kada je neki tematski make-up, ali nekako više volim da imam ovaj neki malo prirodni izgled. Mislim ovo možda vam ne deluje prirodno, ali meni je ovo sasvim dovoljno. Čisto vam je dovoljno da naglasite delove lica. Naprimjer, pre sam uvek lepila veštačke trepavice, ali više ne radim ni to baš jako retko, bukvalno mi je dovoljno samo stavim maskaru. Ali usne su mi uvijek definitivno najupečatljivije i njih uvijek volim tamnije da odradim. Ali se trudim da ne preteram u tome. Za ovaj make-up look više mi ne treba ni 10 minuta, bukvalno sam se našminkala za 5 minuta. Pišite mi obavezno kako vam se sviđa.